svih ovih godina EUS kao produžena ruka lokalne crkve na univerzitetima i u srednjim školama motiviše, obrazuje studente i srednjoškolce da žive i prenose poruku evanđelja. Evanđelsko udruženje studenata već 25 godina okuplja srednjoškolce i studente. Mi verujemo da akademski obrazovani građani, koji će jednoga dana biti na odgovornim pozicijama u društvu, će se i tada vladati po hrišćanskim principima koje su naučili na našim kampovima, biblijskim grupama i različitim studentskim događajima. Zajedništvo. Znači, za mene je EUS jedno zajedništvo, jedno mesto gde mislim da je svako dobrodošao, bilo kako da su njegova ubeđenja, verovanja, stavova povodom Svetog pisma, pogleda na ovaj svet, pogleda na život, gde svako može da dođe i da se osjeća dobrodošli, da iskaže svoj stav. Ne znači da se svi slažemo sa tim stavom, naravno, svako ima različiti stav, ali jednostavno jedno mesto gde studenti mogu da nađu dobro zajedništvo, da provedu kvalitetno vreme i da se da upoznaju više Boga i da razmene svoje mišljenje sa ljudima, sa drugim ljudima koji nema isti pogled na svijet. Zajedništvo. Zajednica. Definitivno zajednica. Ohrabrenje. Definitivno. Porodice. Duhovna izgradnja. Da kažem, druženje. Pa, kada bi trebalo da odaberem baš jednu reč, to bi bilo ohrabrenje. Rekla bih zajedništvo. Zajedništvo. Druženje. Kreativnost. Delom zbog toga na koji sam ja način uključena u rad EUS-a, a i opet kreativnost sa strane da se uvek nešto novo dešava. Da li su to pitanja različita druženja, dešavanja u gradu, da li su to dešavanja u okviru EOS-a samog, način na koji se održavaju naši sastanci, način proučavanja Biblije, druženja, sve nekako povezano sa kreativnošću, uvek neki nov pristup, uvek novi ljudi, uvek nove dešavanja. Definitivno izgradnja, međutim, zaista bi mogao još mnoge epitete da kažem za šta meni znači EOS, na primer, to zajedništvo i ljubav međusobno. Ljubav. Mislim da je to nešto što bi objasnila, jer jednostavno mnogo se osjećam dobrodošlo ovde i nedostatak ljubavi koju sam recimo imala u porodici, ja sam ovde našla i mislim. Tako da, mislim da to može da bude prava reč za nešto, jer ljudi su topli i puni ljubavi i stvarno su požrtvani jedne za druge i sve što nam treba jednostavno nalazimo ovde. EUS je mesto gde sam bila prihvaćena, gde sam se osjećala kao u svojoj porodici. To je jedna druga porodica za mene. Imam svoju ličnu porodicu kod kuće, a EUS je jedna porodica gde sam našla svoje prijatelje, našla ljude s kima mogu da podelim ono što verujem, da pričam o svojoj veri, da delim svoju veru, da pričam o Isusu, o nekom koji je najvažniji za mene u mom životu. EUS je mesto gde sam naučila mnogo stvari, gde sam se izgradila kao osoba. Pre svega, zahvaljujemo se Bogu na njegove vernosti svih ovih godina. Zahvaljujemo se i svima vama koji ste se molili, bili aktivni na bilo koji drugi način, dali doprinos razvoju i misiji naše organizacije. Radujemo se što zajedno sa svima vama, prethodnim i sadašnjim generacijama EUS-ovaca, možemo da proslavimo Boga za njegovu vernost, vođstvo i motivaciju. Nadamo se da će još mnogi studenti biti deo našeg udruženja, te da će i na taj način obogatiti svoj lični duhovni život, ali i duhovni rad svojih crkava. Pozivamo vas da i dalje molite se i praktično doprinesete radu EUS-a u narednim godinama. Hvala još jednom i nek vas Bog sve blagoslovi.